Amerika, Armageddon, Antikrist. Bit. vokabular. Gun. Diabole. Jesse. Evo tu sam. živeli. Zajedno. I tako dalje. Jebi ga. Kravata. Litica. Ljubav. Može ovako, može onako. Nemanja. Nja, nja, nja. Oho! Pa sad. Red. Situacija. Tehnokratija. Ćemo ćete će. Feljton. Hobotnik. Cicije. Čovek. Džep. Ša ti meni ša. Ninđicu. Njanjavci. Oprem. Pantera. Raksak. Ili ti ruksak.